Evo, majstor Čeda je zakačio šarana. Borba traje već nekoliko minuta. Polako, kume. Eno ga, skroz sam. Moram da ga pušam, će otkine. Ne žuri će do polako. Evo, evo, opet da je nas. Evo, evo, kanap. Ode kanap. Pa je ovdje ga vamo. Pa vidim, vidim te. Pa ne žuri, polako. Ne, diži, spusti stav dole. Dole spusti stav, će se otkine. Spustiš štap malo dole, znaš ko? Da, mnogo sam ga digao. Mnogo si ga digao, mora ga spustiš ko sam ti rekao, je tako. Tu si baš na kamen, mom. Ja će ti ribuš, popušti dole. A, ne mrdaj. Ne mrdaj, mome. Ponovo štap dižeš dole. Ne mrdaj, mome. Ne mrdaj, mome. Čekaj, ti si požurio, mome. Dobro, bravo. Ej, jebote, gledaj šta ti je ovo. Gledaj. Daj ga, mome, ovo. Daj ga ovamo, jebem. Jesi vidio što radi, majstor? Bravo, majstore. Kilo i po. Kilo i po i više. Bravo. Bravo za majstor Čedu. Bravo za majstor Čedu. Bravo. Ali bravo, se... Bravo, Čedo. E, ali se borio. Borio si se, ne.